Mnogo je mladih ljudi koji žele da ostanu na selu, da tu rade, zasnuju porodicu ili je već imaju. Osim roditelja, dede i babe, koliko im i mi u tome istinski pomažemo? To će biti tema nekoliko narednih emisija. Pitanje o tome šta mladi žele, a koliko im država i mi svi pomažemo da imaju sve uslove za život na selu, je puno. Ono što je ključ svega je bavljanje poljoprivredom, kako, koliko i imali dovoljno za život kada se sve sabere. U stvaranju uslova za veću poljoprivrednu proizvodnju država pomaže raznim podsticajima, ali da li je ono što čini dovoljno, koliki su zahtjevi postavljeni pred mlade ljude, na primjer u podizanju objekta za čuvanje životinja. To je, smatramo, osnovni uslov. Ulaganja su velika, ali hoće li mladi ispuniti zahtjeve koji se postavljaju za vraćanje dela sredstava? Ta i slična pitanja muče i Mariju Mijailović-Milošević iz Aleksinačkog sela Mozgovo. Čuli smo njeno mišljenje koje se podudara i sa mišljenjem njenog supruga Aleksandra, koji je tog dana bio u gradu da se raspita o ceni građevinskog materijala za novu štalu. Pa eto, mi smo, na primjer, rešili da se bavimo poljoprivredom i hteli smo, zaista, to nam je želja. Jer smo slušali na televiziji, stvarno lepo zvuči, stvarno je divno, mladi na selu, da selo zaživi, da ne znam, da bude bolje, ali realno kako smo mi vidjeli, kako to izgleda, nije baš tako. Nije tako savršeno, nije tako lepo. Šta ste vi planirali? Pa mi smo i šta planirate zapravo? Pa planirali smo da napravimo neku farbu goveda, recimo, nekih 20 grla za početak, Bože zdravlje i više, ali to je neki start, i jedno 50 grla ovaca, neko stado, neku farmu van sela. I planirali smo, našli smo parcelu, uzeli, sredili, i kada smo trebali da napravimo objekat, da investiramo, da konkurišemo, mi smo sasvim nešto drugo čuli. Trebali smo prvo mnogo da uložimo svoj novac da bi mogli da obezbedimo objekat, i kad sve to završimo, sredimo, onda da li će biti ili neće biti, da li će nam oni to odobriti ili neće. I obzirom na situaciju kakva je sada, mi sa toliko novca ne možemo da startujemo, ili to je mnogo, a čuli smo priče i od nekih stručnjaka i savjetodavne službe da se daje novac, neka povraćena sredstva mladim ljudima, da se zaživi farma na selu, ali to, eto, nije tako. Znači, mi smo čuli, mislili smo da oni daju novac ili preko profakture, kako god, da mi izgradimo objekat, da dobijemo matično stado, da krenemo s poslom, i posle 2 godine grace perioda da mi to krenemo da vraćamo, i tako. I to je stvarno lepo zvučilo, i subvencije su dobre i dobar novac, ali realno, eto, to nije to. Šta ste vi po struci? Ja sam veterinarski tehničar, studirala sam poljoprivredni fakultet u Prokuplju i sticajem okolnosti nisam diplomirala, eto, taj diplomski mi ostao, nadam se u skorim roku. Stiglo dete? Da, porodila sam se. Uvećena porodica, porodila sam se umeđu vremenu, da, i završit ću valjda još malo dok dete odraste, pa planiram i to da završim. Mislim, bit će bolje, ali eto, vidjet ćemo. Vi, suprug, imate između 20 i 40 godina, tako? Da, ja imam 25, suprug ispunjavate ima 30. Taj osnovni uslov za, da, subvencije. Da, to je svakako, da. I priča je stvarno bila lepa, mi smo se oduševili i stvarno smo krenuli da skupljamo materijal, šta ćemo, kako ćemo, ali sve to ide, ne znam, trebani nam računi, sve ono što smo mogli sami, mi moramo da platimo nekog, tako da nam stvarno mnogo izađe, i ne možemo, znači, ni do nule da dođemo, a kamoli da budemo u plusu, znači, to nikako. I stvarno, ne znam, voljeli bi da nam neko pomogne, iskreno, jer stvarno mi želimo da radimo i želimo da živimo na selu. Ja sam odrasla sa babom i dedom, moji su mladi bili kada sam se ja rodila, studirali su, tako da sam ja zavoljela selo od malih nogu. Ne znam kako će biti, stvarno, malo smo sada i razočarani, eto, tom situacijom. Na televiziji, eto, obećavaju, pričaju, ali stvarno ne znam da li se isplati na selu da se živi pod ovakvim uslovima. Razgovarali smo i sa stručnjacima koji smatraju da je osnovni zadatak i cilj da se pre svega ispoštuje pravilnik o dobrobiti životinja, koji zapravo predviđa način držanja stoke. Zašto je mladim ljudima neophodan i biznis plan? I to, ali i mnoga druga pitanja i nesuglasice i pojedinosti objasnit ćemo u narednoj emisiji. Tada ćemo predstaviti još jednog mladog čoveka koji želi da ostane na selu i bavi se poljoprivredom. Marinog komšiju, Stefana Golubovića, koji ima za to podršku roditelja,
a ponajviše dede Miroslava.